Stevan Sremac, Buri i Englezi. Glava prva. Gazda Radisav je čovek staroga kova. Kafeđija je i mehandžija. Gleda svoj posao, radi neumorno i savesno, a nije mu do šale jer ima da ishrani nekih devetoro svoje dece s kojima, kad se tu skoro slikao i slika mu izložena bila u izlogu, svi su kazali, evo burske familije. Od tada su njega i prozvali Radisav Bur, a kafanu mu Burska kafana. Pa i zbog toga, a inače kao pošten čovek i dobar Srbin, prirodno je bilo sasvim da je silno simpatisao malenim junačkim Burima, jer je nalazio velike sličnosti među Srba i Bura, a još veće među Turaka i Engleza. Gazda Radisav je, kako već rekao smo, držao kafanu i mehanu. Eno je na uglu ulice, mala, čista kafana, sa 4-5 stolova i sa Wertheimovom kasom, u kojoj pored novca i hartija drži uvek gazda Radisav za svoju dušu i po jedan dobar, izbiran komad užičke pršute, pečenice nazvane. Mala kafanica, ali dobro radi. Tu dolazi raznovrsna publika i otmena koja zna šta je dobro piće i siromašnija kojoj je rakija jedina uteha u ovom nepravde punom svetu. Tu dolaze ljudi koji više vole dela nego reči, više dobro piće nego najbolje društvo i više vole da gledaju pune čaše nego da slušaju prazne razgovore. Drugim rečima, ljudi koji obično poručuju po čašicu tek kad se dignu da plate, a oni plate lepu sumicu. Sede tako pa svaki usamljen, za svakim stolom po jedan, piju svaki solo, pa izgledaju kao bolesnici u kakvom banjskom parku koji piju i poslušno izdržavaju lekarem propisanu im dijetu. Svi ćute i slabo se jedan s drugim razgovaraju. A i sam gazda Radisav voli to više nego vrevu i galamu. Naročito mrzi svirače i pesme, a cigane i švalerske pesme ni da čuje. Ko hoće pesmu, mislio je i rezonovo je čestiti gazda Radisav, ta je može čuti samo uz gusle, koje su mu visile u kafani na zidu iza kelneraja. Njih bi davao dobrom pevaču i ovaj bi tada zagudio i zapevao, a gosti su slušali. Upravo morali su slušati i diviti se, jer je i gazda Radisav tada slušao. Tada bi prestala svaka služba u kafani. Gde se ko zatekao, morao je tu ostati. Gazda Radisav nije tada ništa slušao ni gledao. Nikoga nije posluživao tada. Samo je gledao i slušao pevača i mrzio svakoga ko bi poručivanjem zbunjivao pevača i prekidao mu pesmu. U toj su se kafani pevale sve naše junačke pesme, i one starije i ove novije. A kako je sada interesovanje za bure bilo vrlo veliko, to nije ni čudo što su se u burskoj kafani počešće pevale uz gusle i slušale pesme o bojevima i pobjedama burskim nad Englezima. Sam gazda Radisav speo ih je južnim narečjem, a Klempo, čuveni guslar, koji je opevao nekoliko partijskih mitinga i gungula, on ih je uz gusle gudio. Jedna tako burska pesma, sećam se, počinje se ovako. U 1899. godini knjigu piše i engleska kraljica glavom mlada Dilber Viktorija, pa doziva mlade džentlmene. Glava druga. Rekao smo da je gazda Radisav imao poviše dece, devetoro na broju. Ako se igde, to se vala ovde može kazati da brojevi najrečitije govore. Dakle, nije nužno ni da kažem da je kraj mnogo dece i mnogo brige imao, ali ovde je bilo još nešto što moram naročito da kažem i da istaknem. Kad tu gomilu dece podelimo na dve nejednake gomile, pa u jednu gomilu metnemo svih osam, a u drugu samo jedno dete, Marijana ili majkinog princa, kako bi ga gazda Radisav obično zvao, kad bi ga bio, onda možemo slobodno reći da mu je ovaj jedan u ovoj gomili više brige i veću muku zadavao nego svih osam devojčica iz one druge gomile. Sin mu je bio đak. Otac ga je odmah na rođenju, čim mu je frau Helen Zwillingsrose, opštinska diplomirana babica, javila da je dobio muško, odredio za inžilira. Kad ga je upisao u prvi razred gimnazije i kad je položio školarinu, rekao je gazda Radisav gospodi profesorima. Evo vam ga, Bog vam, a duša vam, vaše meso moje koske. Time je hteo reći da, iako je čovek koji prati i razbira za novosti, ipak je poštovalac starih blagih običaja, klečanja, packe, apse, virgaza, da je ta šibljika u raju uzavrata.
Poštovao je profesore svoga sina iskreno i tako je bio častan izuzetak od onih silnih i tako čestih i običnih naših očeva koji obično uvek drže stranu svoje deci, a naročito svome sinu, i koji obično tvrdo veruju da im je dete vrlo bistro i vrlo osjetljivo, ali da profesori teraju pizmu. Nije taki bio gazda Radisav. On je trezveno gledao na stvari i u sukobima i parnicama između sina i profesora uvek je držao stranu profesoru. Znajući svoga sina, njegovo je načelo bilo da je sin njegov uvek kriv i prema tome da profesor vazda mora imati pravo. A sin mu je i bio nestaško i okačenik, tako da se zabrinuti otac često zapitao na koga se umetlo ako Boga zna. Zato se gazda Radisav starao i razbirao i za učenje i vladanje Marijanovo, a kažnjavao ga redovno i nemilice za rđavo učenje i loše vladanje apsom, virgazom i udaljenjem od očinskog stola za vreme ručka i večere. Tačno se morao znati čas i odlaska i dolaska njegovog. Za svako zadosnjenje u školi bivao je kažnjen od profesora, a za zadosnjenje kod kuće od oca. Ne treba ni da kaže da bi Marijan dao 3 kazne profesorove za jednu očevu. Glava 3. Jednoga dana dozna gazda Radisav na svoj užas da iz nižih razreda đaci posećuju kafanu kod ruske krune. Dok su posećivali samo oni iz viših razreda, gazda Radisava se to nije baš mnogo ni ticalo. Ali kada čuda poče i ona Boranija iz niših razreda da sleduje primjeru svojih starijih konškolara, već nije mogao biti ravnodušan. A tek kako se zgranao kad je čuo i doznao i uverio se da je njegov slatki sin, majkin princ, posećuje kafanu, pa čak naučio i bilijara da igra. Pa i zbog toga što nije lepo da balavci posećuju kafane, a posle iz bojazni da ne mora plaćati takom pocepanu zelenu bilijarsku čohu i sad pod starost nositi zelene jegerske pantalone, zbog svega toga bio je gazda Radisav na sina ljut kao ris. Ali isto tako i pritajen kao ris, i čekao je samo prvu priliku kad će onako na njegovski način dočekati Marijana, gimnazistu i bilijaristu. I jednoga jesenjeg dana popodne prošlo već 5 sahati. Već prestaju gosti poručivati kafu, a javljaju se oni što traže rakiju. Već 5:30, a njegovog Marijana nikako. Gazda Radisavu se samo kuva, a spremio kajš, ali ne onaj kojim se opasuje, taj računao je on, za đake do drugog razreda gimnazije, nego drugi kajš širi i jači. Uzajmio je od šlajfera tu na uglu, što je svaki dan oštrio nožve, pa čeka sina. Taman pade mrak, a Marijan na prag. U takvim prilikama i sin je po instinktu znao i predčuvstvovao šta ga čeka i obično bi odmah uzimao knjigu i zadubljivao se u nju, a majka bi obično branila tati da mu ne smeta, jer se zadubio u nauku. Tako je i sada radio, neopažen se ušunjao u sobu i seo za sto, otvorio knjigu i zaneo se u nauku tako da je 2 poziva očeva prečuo. Šta radiš ti, more? Viknu otac. Šta pitate, slatki otac? Zapita Marijan. Pitam te šta radiš. Učim. Šta učiš? Učim računicu. A, baš dobro, veli Radisav. A kad učiš računicu, a ti da mi izračunaš nešto? Koliko ima odavde od naše kuće do tvoje škole? Za koliko možeš da stigneš? Za 5 sata, reče Marijan, sada se vrpoljiti na stolici. A natrag? Toliko isto, veli i spusti ruke do sedala. A koliko ima od one ruske krune do ove naše kafane? Ne znam gde je ruska kruna, prošapta Marijan i preblede. Ali ja znam, reče Radisav, i isuka onaj grdni šlajferski kajiš, pa stade makljati preko i uzduž mladoga bilijaristu. Kad ga dobro isuče, zapita ga opet. Pa koliko ima? Znaš li bar sad? Ne znam. A znaš li zašto sam te bio? Znam. E kad znaš, a ti sad ajde idi pa večeraj. A znam da si pri dobrom apetitu, jer bilijar i ono dviženje i ovo moje makljanje kažu da žestoko otvara apetit. Glava 4. Eto tako se ponekad, ili bolje reći, počešće razgovaraju otac i sin. Jer sin, kako je brzo shvatio, tako je brzo i zaboravljao te česte očeve lekcije iz vladanja, možda već i zato što je to opšti zakon da u svetu ono što je često postaje i obično. Pa tako je bilo i s Marijanom. Posle nekoliko nedelja padne on u istu pogrešku i zadosnu još više,
tako da je otac sada otišao u baštu i odsekao naročito birani prut, okresao ga i očekivao tako sina. Bilo je uveliko proleće, pri koncu maja meseca, već se smrklo. Sto već postavljen još zavida, jer je gazda Radisav milovao zavida večerati i ranije leći. Čekaju samo sina. Majka, uznemirena kao kvočka, ne zna šta da radi, čudi se što ga nema. I prvo što je pade na pamet, kao svakoj majci, to je da se nije dete otišlo kupati. Teši se da nije, jer je otišao bez krajcare, ali ipak sluti bedu koja joj čeka ljubimca. Odugovlači s jelom, radija je da je ona kriva i da je ona docinila s večerom, samo da joj sinak za vremena dođe. Svi već posjedali za sto, pa očekuju. Šta je s tom večerom? Šta si se splela kao da banket spremaš? Viče ljudito gazda Radisav, ostreći feder meser o tanjir. Daj šta ima, ma i ne bilo sve gotovo. Ne mogu više da čekam. Ama još nije gotovo, viče iz kunje domaćica. Daj kakvo je daje. Znam ja tvoje ujdurme. Opet zbog onog tvog princa, što se zadocnio. Nije boga mi. Daj jamo kad ti kažem, osjeće se domaćin. Ne čekam ja više, pa da je moj venčani kum, a ne tvoj balavi sin. Šta će žena, nego iznese jelo, a princu, što Bog da. Uostalom, njemu je krišom ostavila na stranu i sad joj je sva briga bila samo na to upravljena da ga spase. Što je ona ostavila za sina, to će on dobiti, samo sad da ne dobije i ono što je tata za njega spremio. Svrši se večera i gazda Radisav ode i sede u avliju da posle večere proteferiči malo, da popije tamo po običaju jednu kafu, a valjda i da mu ne promakne neopaženo davno očekivani princ. Prvi mrak pade na zemlju i pun mjesec se izdizaše iza Karaburme, kada se na avlijskim vratima pojavi jedna detinja prilika, ramajući i vukući jednu nogu. Gazda Radisav odmah poznade slatkoga sinka svog, jer se ovaj u tako pozno doba uvijek nekako tako s obešenom rukom, povezanom glavom ili ćopavom nogom vraćao. Rado bi Marjan i sada po običaju ušunjao se u sobu pa čitao lekciju, ili još bolje, odmah se spodobio u krevet, a džabajsao i večeru, ali sada to nikako nije mogao, jer svata još opazi oca i ču ga kako srče kafu. A gde smo do ovo doba? Sin ćuti. A koji je ovo sat, a? Onaj ni reči. Da ne slavi sutra koji kram, pa te zaustavili popovi na bdeniju, jeli? A? Govori. Ne slavi. Pa gde si bio? Zadocnio. A gde si zadocnio? Nisam mogao da dođem. A što nisi mogao da dođeš? Jesi li pogubio stoku, jalovce, pa ih tražio, pa se smrklo dok si ih pokupio, a? Bole me noga. A što te bole? Da te nije počem udario šlog, a, golube? Nije. A koliko ti je, kućo moja, godina? Zapita tonom na koji se moralo odgovoriti. 13. E, hoće to u tim godinama. U tim godinama je, vidiš, moj otac umro od šloga. Nasade poduža pauza. Pa kako se osjećate? Prekide je gazda Radisav. To per si u razgovoru između oca i sina nije nikad dobro značilo. To je Marjan iz bogatog svog iskustva znao. Uvek su posle te i takve učitivosti sledovale brutalnosti. Pa kako ste to boleli, vaše sjateljstvo, majkin prinče? Pao sam, prošepta Marjan, jer je znao da posle tih titula sleduju batine. A gde si to pao, blago meni? Na trotoaru. E, oće to, oće. Sad u maju su najopasnije poledice, pa se omakne čoveku noga i tada ima najviše smrtnih slučajeva, reče gazda Radisav, pa ustade. A sin razumede dobro taj pokret i odmah se namesio za zid da skloni leđa i sve što je tim pokretom očevim bilo ugroženo i u opasnost došlo. Nego dosta je bilo komendije, veli gazda Radisav. A sad odmah da mi kažeš, ljudski, gde te očupaviše i kako? Gde si se i s kim si se tuko, govori, grmo je otac. Nisam se tuko. Jesi? Nisam. Šta veliš nisi, viknu izvuče iz mraka svež okresan prut. Nećeš da kažeš? Oću, kazaću. Kazaću odmah, ubrza Marjan kad vide kako otac bira koju stranu pruta da upotrebi, tanju ili deblju, što je bednom detetu podjednako strašno i sasvim se jedno bilo. Kazuju dakle, igrali smo se. Gde? Na Vračaru. Šta se sigrali? Igrali smo se rata. Srba i Turaka, a? Jok, igrali smo se bura i Engleza. Tukli smo se,
Pa jesu li se svi razišli ćopavi ka ti blagomeni? Nisu, ja sam bio barjaktar. A bio si Orloviću Pavle, pa? Pa se oko barjaktara najviše tukli. A, pa ti si ispao ka neki novi Katanić, nisi dao barjak, a? Pa tako dobio kamenicu u nogu. Pa na čijoj si strani bio? Čiji si bio barjaktar, blagomeni? Bio sam burski. E, baš burski. Boga mi, burski, tata, pitaj decu. Tvoja sreća, reče vrteći glavom, ali odobrovoljeno otac. A da si bio engleski, ja bi ti sad tu drugu zdravu prebio. Aj, vuci se unutra. Nasto, podaj mu negu i duplu porciju.